U organizaciji lokalne samouprave realizovano je studijsko putovanje u Austriju na koje su pošli odgajivači stoke sa teritorije naše opštine. Na put je krenulo 8 stočara, a opštinu su predstavljali pomoćnici predsjednika opštine Nebojša Kovačević i Goran Foglu. Na inicijativu predsjednika opštine dr. Zorana Tasića studijsko putovanje ove godine je koncipirano na drugi način, to jest razlikuje se od studijskih putovanja koje su se održavala prethodnih godina. Ideja je bila da se ovoga puta radi konkretnije i kvalitetnije, da se u nekoliko poteza zaista nešto učini kako bi se pomoglo ovoga puta stočarima koji su izrazili želju da učestvuju u ovom projektu. Po broju grla koje posjeduju i iskustvu, možemo slobodno reći da se radi o vodećim odgajivačima iz naše opštine. Podrška za ovu vrstu akcije stigla je i iz Ministarstva poljoprivrede, koje je predložilo koordinatora Savu Vrbanjca, generalnog zastupnika glavne odgajivačke organizacije Austrije. Cilj ovog puta je bio odlazak na sever Austrije u grad Wieselburg, koji se nalazi na pola puta između Beča i Linca, gde se nalazi veliki broj farmi i jedan od centara kompanije Noe Genetik, Genostar, gde bi se putnici uverili u kvalitet i visok nivo na kojem se sve što je vezano za stočarstvo ovde obavlja. Prvog radnog dana posete naši odgajivači obišli su dve farme u okolini Wieselburga, farmu porodice Vipl i farmu porodice Hajder. U prvoj porodice Vipl naši odgajivači su imali priliku da vide i takozvanog robota, muzilicu, koja sama podešava parametre, izvodi mužu praktično bez asistencije čoveka. Od gazda farme Jozefa Vipla saznajemo da je posao započeo njegov otac, tada sa 16 grla. Am Betrieb der Familie Vipl. 2006 habe ich den Betrieb von meinem Vater übernommen. Ja. Zu dieser Zeit war es ein kleiner Betrieb mit ca. 15 Kühen. Und in dieser Zeit haben wir sukzessive aufgebaut. Ja. 2011 haben wir diesen Milchviehbestall gebaut mit 70 Milchkühen. Die Jahresleistung der Kühe beträgt ca. 8700 Liter. Na samoj farmi radna atmosfera. Jozefova supruga Sabina aktivno učestvuje u svim poslovima. Bilo je puno pitanja od strane naših odgajivača, a nije bio problem da se ubrzo razmene i mnogobrojne iskustva, s obzirom da je gospođa Danica prevodilac imala pune ruke posla. Jozef daje još jednu zanimljivu informaciju i kaže da je prethodna godina, što se tiče proizvodnje hrane, za silažu bila dobra i da su dobijali do 90 kubnih metara po hektaru, što je izuzetno. Sledeća destinacija koju su putnici posetili bila je farma porodice Hajder, koja se nalazi u blizini i u samom je mestu, za razliku od prethodne. Sve je čisto i uredno, s polja nemate nikakav utisak da se radi o farmi. Vlasnici posjeduju 70 hektara obradivih površina i 6 hektara šume. Također radna atmosfera, Hajderi su u svojim radnim odelima i srdečno dočekuju delegaciju naših stočara. I ovdje je bilo dosta pitanja, razgovora i razmene iskustava. Ono što je zanimljivo, saznajemo da Hajderovi imaju kravu koja je prošle godine bila vicešampion Austrije na glavnom šou takmičenju koje se u ovoj zemlji održava. Telila se 10 puta, a u svom životu dala je 100.000 litara mleka, što je svojevrsna tačka prestiža kod austrijskih odgajivača. Od gazdarice Barbare saznajemo sledeće informacije. Wir sind hier am Betrieb Hajder. Das ist in Fritzelsdorf in Niederösterreich. Wir haben einen Holstein Fleckviehbetrieb mit Rotpunkte und 4 Generationen am Hof. Zurzeit haben wir 63 Milchkühe. Und insgesamt mit den Kälbern und Kalbinnen kommen wir auf 130 Stück. Naši odgajivači su imali posebno interesovanje za ukrštanje dve najpopularnije rase, Holstein i Simmental, o efektima ovih aktivnosti koje su Hajderovi imali prilike da isprobavaju na svoje farmi. U okviru posete stočari su imali priliku da prisustvuju licitaciji teladi koje se održava u okviru kompanije Noe Genetik, gde se za mlada grla ravnopravno bore zainteresovani kupci farmeri. Licitacija je vrlo transparentan vid trgovine i važe ista pravila za sve. Nakon predstavljanja grla izbacuje se najniža cena i nastavlja se sa licitiranjem.
Kupci izgledaju vrlo ozbiljno i prvi utisak da se ovde dobro zna šta se radi i sve teče u savršenom redu. Po slobodnoj proceni, za vreme boravka prodefilovalo je oko 600 mladih grla. Utisci naših uzgajivača su pozitivni, zadovoljstvo stečenim iskustvom i novim sadržajem, a u okviru posla kojim se bavi je očigledno zaključak da ima volje i želje, ali da nedostaje sredstava i podsticaja ove vrste. Prvo, zahvaljujem se lokalnoj samoupravi što nam je omogućila put u Austriju da vidimo nešto novo i kako ovde farmeri rade. Bili smo na više farmi gde smo videli kako ljudi rade i kako hrane, malo drugačije iskra nego kod nas. Više se koristi silaža i senaža. Bili smo na onoj prodaji teladi, gde je ogroman broj teladi, više od 600 komada bilo. Isto uglavnom, samo što tamo oni imaju taj prirodni uslov gde je brdo. I u brdu samo iskopana rupa i to su zidovi za silotrenčeve. Nemaju veliko ulaganja, izgradnja objekata i toga. I objekti su uglavnom drvene konstrukcije izgrađeni, što je njima sigurno jeftinije i bolje. Oni zahvalio bi se lokalnoj samoupravi i predsjedno na ovom izdvojenom, znači da dođemo u Austriji da pogledamo malo kako oni se bave stočarstvom, da naučimo nešto novo, da usavršimo našu proizvodnju, znači u vezi genetike i rase ishrane same. I mnogo su napredni, znači primenit ćemo dosta stvari nekih novih što se tiče toga. I eto, čak i jedan primer gde oni u samom naseljenim mestima imaju velike farme, tako da to bi to bilo. Ovo je po meni jako dobra ideja. Zahvaljujući lokalnoj samoupravi, predsjedniku, i došli smo ovde da pogledamo, da vidimo šta se ovde radi bolje kod nas, šta se lošije radi i u stvari ovde po meni se radi dobro. I kažem, zahvaljujući lokalnoj samoupravi što je to organizovala, jedno kratko putovanje, ali dosta toga smo videli. I u ovom mestu gde smo došli, ne u ovom, nego u svakom, vidim da nije bitno da farma bude van naseljenog mesta, nego je bitno samo da ona ispunjava uslove sve i bukvalno može da bude pored samog hotela. Bukvalno mi sve to u svom mestu i selu radimo, čak imamo i prsten naš organizovan, a moglo bi jedino još da se primeni oko malo te ishrane i tih premiksa koncentrata da se doda, miks prikolice, to je bitno kod nas, to još fali i da se ta hrana miksuje i kod njih se, evo, vidite i sami, dosta koristu te trave. Senaža se radi, omotavaju se bale i suva materija, silaža i to je sve. Narednog dana posete Austriji, na studijskom putovanju grupa odgajivača iz Srbije imala je po programu posetu kompaniji Neogenetik, Genostar, gde je posebno za njih održano stručno predavanje od strane gospodina Ernsta Grabnera, glavnog rukovodioca uzgoja koji je govorio o poslovima kompanije, njenim uspesima, istraživanjima, ali i o najnovijim svetskim naučnim trendovima i dostignućima u ovoj oblasti. Grabner je također govorio o njihovom uzgajivačkom centru i predstavio gostima koncept na kom je kompanija organizovana, gde grupa vrhunskih stručnjaka genetičara, doktora veterine i ostalih oblasti vezanih za stočarstvo, a uz pomoć 50-ak zaposlenih ostvaruju vrhunske rezultate i za sebe tvrde da su u samom vrhu što se tiče Evrope, a verovatno i šire. Gosti su imali priliku da vide prostorije ove kompanije, posete prodavnicu opreme za stočarstvo i uvere se u visok nivo poslovanja i profesionalnosti. Direktor menadžmenta Friedrich Fierer ove velike kompanije ovom prilikom i poručio. Ja, also wir sind hier in der in der Versteiger, also in der Auktionshalle von Enogenetik und von Genostar, ja. Hier werden an dieser Stelle werden pro Jahr ca. 5000 Zuchtrinder verkauft in viele Länder von Europa, auch nach Serbien. Ja. Und wir
machen, wir produzieren Qualitätszuchtvieh mit sehr viel Daten, mit sehr viel Information bezüglich Milchleistung und Fleischleistung der Tiere. Und in dieser Anlage befindet sich auch die Firma Genostar, die für die Genetik, also für den Samen und die Aufzucht der Stiere zuständig ist. Und in dieser Zusammenarbeit hoffen wir, dass wir für alle Kunden die beste Qualität produzieren. Speziell mit Serbien und Vojvodina haben wir ein sehr langes und gutes Geschäftsverhältnis, auch mit unserem Freund Sava Vulpajac, der sich sehr bemüht um die Lieferung nach Serbien. Und wir hoffen in der Zukunft, dass wir hier ein gutes Programm machen, dass wir Sie auch unterstützen können in Ihren Bemühungen für die Verbesserung der Qualität und auch der Milchleistung in Opovo und auch in allen anderen Gebieten von Serbien. Ja. Beginnen Sie Schritt für Schritt, achten Sie auf Qualität, ja, und versuchen Sie, möglichst gute Qualität zu produzieren, mit guter Ausbildung und auch der dementsprechenden Unterstützung, die auch seitens Ihres Staates notwendig ist oder der Administration. Das ist, glaube ich, ganz wichtig. Predsednik opštine dr. Zoran Tasić, kao što je bilo i planirano, pridružio se grupi odgajivača stoke na ovom predavanju, gde je u ime lokalne samouprave pozdravio predstavnike ove velike kompanije na čelu sa Fridrihom Fiereom i zahvalio se na gostoprimstvu. Tasić je izrazio nadu da će se u budućnosti saradnja sa Noe Genetik Genostar produžiti i u narednim godinama kako bi se uzgoj krava uz pomoć njihove stručnosti sa jedne strane i iskustva i želje naših odgajivača sa druge podigao na veći nivo i kako bi naši stočari za par godina mogli da dostignu standarde Evropske unije i eventualno koriste njene predpristupne fondove. Predsednik opštine ovom prilikom najavio i formiranje radne grupe u okviru opštine koja bi se bavila pravnim aspektom i svom mogućom papirologijom koja je potrebna našim uzgajivačima u slučaju da se opredele za kupovinu grla kao i pomoć u vidu besplatnih doza za osemenjavanje i obezbeđivanje kontejnera za ove namene. Cilj studijskog putovanja danas je da se poljoprivrednici iz opštine Opovo upoznaju sa načinom kako se to radi ovde u Evropskoj uniji, konkretno u Republici Austriji. Naš zadatak kao lokalne samouprave jeste bio da im obezbedimo jedno kvalitetno studijsko putovanje gde će oni kroz obilaske farmi, edukaciju prosto videti i pripremiti se kako za predpristupne fondove Evropske unije, tako i za način, odnosno za moment ulaska naših poljoprivrednika u Evropsku uniju 2020. godine. Ja se nadam da će rezultat ovog našeg putovanja koje je trajalo 3 dana rezultirati kupovinu kvalitetnih stevnih junica, čiji uvoz i čiji dolazak u opštinu Opovo očekujem do kraja maja, kada planiramo da na sajmu poljoprivrede u Novom Sadu predstavimo opštinu Opovo, naše poljoprivrednike, ono što smo kupili kao primjer dobre prakse, jer mi kao lokalna samouprava ćemo jako podržati razvoj poljoprivrede, razvoj stočarstva, sve u skladu sa strategijom Ministarstva poljoprivrede i Vlade Republike Srbije, jer stočarstvo je jedna osnova daljeg poljoprivredne proizvodnje i daljeg poljoprivrednog razvoja ne samo Republike Srbije, nego i opštine Opovo. Na kraju lokalna samouprava će obezbediti kreditnu liniju kod Fonda za razvoj autonomne pokrajine Vojvodine sa vrlo povoljnim uslovima, grejs periodom od 2 godine i kamatom od 1-2%, u zavisnosti od vrste obezbeđenja. Takođe obezbeđen je i povraćaj dela sredstava od strane ministarstva. Uzgajivači su u obavezi da obezbede 20% učešća, što pominju kao najveći problem, ali je predsednik Tasić rekao da će se maksimalno založiti da se i taj problem reši na najpovoljniji mogući način po naše stočare.